Demencija predstavlja smanjenje i postepeno pogoršavanje intelektualnih sposobnosti osobe, uglavnom starije životne dobi. Međutim, iako dolazi sa godinama, ova bolest se može prolongirati ili izbeći pravilnim održavanjima moždanih aktivnosti tokom života. Više o ovoj temi u Beri dan u narednim minutima sa nama je doktorka Slavica Golubović, magistar medicinskih nauka i specijalista psihijatrije. Dobar dan i dobro mi došli u Beri dan. Hvala. Što dovodi do demencije? Prvo, treba da napravimo jedan korak nazad i da kažemo šta je demencija. Jer da bismo odgovorili na vaše pitanje, moramo da razumemo šta demencija jeste i šta demencija nije. Demencija je jedan širok pojam i označava gubitak ranije stečenih znanja i veština koji je nastao kao posledica neke druge bolesti. Preko 100 različitih bolesti može u svom toku dovesti do demencije. Najčešća dva razloga zašto osoba ima demenciju jeste Alzheimerova bolest i vaskularne promene na tkivu mozga. Tako da, kada govorimo o demenciji, to nije određena bolest, nego jedan skup simptoma koji govore o tome da se psihičko-kognitivno stanje osobe promenilo i pogoršalo. Da li je nužno da upravo to se tiče osoba starije životne dobi? Najčešće da, mada postoje forme demencije koje se dešavaju i u ranijem životnom dobu i one su uglavnom genetski predisponirane. Koje su rizične grupe? Starost je najveći faktor rizika za demencije, pre svega kada govorimo o Alzheimerovoj bolesti, jer od svih osoba koji imaju demenciju, preko 70% njih ima baš Alzheimerovu bolest. Dakle, Alzheimerova bolest je najčešći uzrok postojanja demencije, najčešći uzrok nastajanja demencije jeste Alzheimerova bolest. Koja je rizična kategorija? Pa, žene. Kod žene je ova bolest češća, starije od 70 godina, koje su na nekom nižem edukativnom nivou i koje imaju neke dodatne faktore rizika. Kada govorimo o Alzheimerovoj bolesti, da li postoji nešto konkretno što izdvaja nju, ako bi opisali šta konkretno jeste, u odnosu na demenciju? Možemo da govorimo o tome da postoje različiti faktori rizika za određene uzroke demencije. Rekli smo da su dve najčešće bolesti koje uzrokuju demenciju, Alzheimerova bolest i vaskularne promene tkiva mozga. Ako odvojimo sada ta dva najčešća poremećaja koja dovode u svom toku do onoga što zovemo demencijom, onda možemo da kažemo da je jako važno raditi sve ono što sam rekla da jeste faktor rizika. Ne možemo životno dobu da promenimo, ne možemo da promenimo pol, ali možemo da radimo na tome da budemo mentalno aktivni. Mentalna aktivnost jeste nešto što omogućava da naše nervne ćelije budu bolje povezane međusobno, da se čuva umreženost neurona, samim tim i brže mentalno funkcionisanje. Jako je važno da se uzimaju odgovarajući suplementi koji hrane mozak. Pre svega govorimo o vitaminu C, o vitaminu D, o vitaminu E, o selenu. I to ima svoje opravdanje, makako da su neki ljudi skeptični prema tome. Jako je važno da ne budemo depresivni, jer je depresija i jedan hronični stres faktor rizika za Alzheimerovu bolest. Zna se i mehanizam kako se to dešava. Tačno preko jednog hormonskog uticaja koji se obavlja u delu mozga koji prvo strada u Alzheimerove bolesti. I jako je bitno da se, to nije bolest koja nastaje preko noći. Zna se da čak 20 godina pre nego što se jave prvi simptomi u mozgu počinju da se javljaju neke promene. I koji su prvi znaci? Prvi znaci su vrlo, vrlo, vrlo diskretni i oni se javljaju čak nekih 6-7 godina pre nego što okolina primeti te znake. A to su jedna usporenost,
nemogućnost da se fokusiranja, nemogućnost da se upamte stvari koje su bile nedavno, da se nauči nešto novo, da se nauči kako se koristi nova mašina za veš ili novi daljinski upravljač ili novi telefon. Postoji problem da se bilo šta novo nauči, jer upravo deo mozga koji uči nove informacije i strada u Alzheimerovoj bolesti među prvima. I zbog toga nekako porodica to smatra nečim što je normalno. Ha, pa mama ima 75 godina, normalno je da ne može da nauči da koristi telefon ili ne može, normalno je da je zaboravila kako se zove neki rođak, ali to je vrlo, vrlo jedan proces koji napreduje, progresivan je. Ne kažem da svaki problem sa pamćenjem jeste Alzheimerova bolest, ali treba biti oprezan i ako se radi o osobi koja ima preko 70 godina i kroz vreme se vidi da progresivno napreduju ovi problemi, treba da se ode lekaru i da se to proveri. Kome se obratiti konkretno? Prvo izabranom lekaru, a onda će on znati kome da uputi. Klinika za neurologiju kliničkog centra ima dnevnu bolnicu za poremećaje pamćenja i oni jesu najkompetentniji, mada neku prvu dijagnostiku može da uradi psihijatar ili neurolog i u domovima zdravlja. Jer je, ne možemo da naglasimo koliko je važno da se sa antidementnom terapijom krene na vreme. Jer ako krenemo dok su još očuvane neke funkcionalne sposobnosti osobe, mi ćemo imati šta da sačuvamo od rapidnog propadanja. Kada se sa antidementnom terapijom krene kasnije, usporava se napredovanje bolesti, ali osoba je već osiromašena, već mnogo toga ne može. Zato stalno treba ponavljati da je bolje otići i proveriti i da se pritom ispostavi da smo bili previše oprezni, da nije ništa ozbiljno u pitanju, nego da propustimo jedan tako važan trenutak kao što je sam početak Alzheimerove bolesti. Se tada jako mnogo može uraditi, usporiti napredovanje bolesti za nekoliko godina i sačuvati to da osoba može da funkcioniše samostalno, da će sačuvati neko svoje dostojanstvo, da će smanjiti opterećenje porodice koja neće morati da bude sa tom osobom skoro 24 časa na dan. Zato je bitno svaki ovakav simptom u starijem životnom dobu, posle 70. Shvatiti ozbiljno i proveriti ga. Alzheimerova bolest se ne može lečiti, ali kao što ste rekli, može se usporiti. Ne može se izlečiti još uvek, ali se može usporiti. I ono što je dodatni problem, postoji antidementna terapija koja svakako može da uspori napredovanje bolesti, ali tu se pridodaju još neki drugi poremećaji koji porodicama prave mnogo veći problem. Inverzija ritma spavanja, agresija, uznemirenje, halucinacije, depresija. To su poremećaji ponašanja koji najčešće jesu razlog zašto se osoba smešta u ustanovu, jer porodica to ne može u kućnim uslovima da adekvatno da se nosi sa tim problemima. Mnogo je važno razumeti da to nisu nerešivi problemi i da se uz dobar izbor terapije i uz prilagođavanje terapije samom pacijentu svi ti problemi mogu svesti na mnogo, mnogo manji nivo. Pronašla sam sledeći podatak, povezanost Alzheimerove bolesti sa velikim količinama mesa u ishrani je očigledna toliko da bi se uputstvo za smanjenje rizika od Alzheimerove bolesti moglo svesti na jedno: povrće, mahunarke, voće, žitarice, celovitog zrna. Trebalo bi da zamene meso i mlečne proizvode kao osnovu ishrane. To je sada jedno šire pitanje. Meso inače ne treba uzimati u prevelikim količinama iz različitih razloga.
i zbog našeg digestivnog sistema koji nije prilagođen uzimanju i varenju mesa i zbog toga što meso obično sadrži više masnoća, postoji i vaskularni faktori koji doprinose pojavu Alzheimerove bolesti i takođe vaskularnoj demenciji. Nismo mnogo pričali o vaskularnoj demenciji koja nastaje kao posledica oštećenja krvnih sudova mozga. Ono što želim da naglasim, dakle da odgovorim do kraja na vaše pitanje, mnogo je važno adekvatno se hraniti, ne priterivati ni u čemu. Preporučuje se mediteranska ishrana, dakle morska riba, jako mnogo povrća, maslinovog ulja, izbjegavati i meso i mlečne proizvode. Znate za najnovije trendove da se treba izbjegavati hrana koja povećava kiselost organizma. Nadam se da ćemo da polagano i početi da čini mi se da naša nacionalna kuhinja ima dosta jela koja su negdje stimulisala vaskularne faktore rizika. Nadam se da se svest polagano menja i da će se učiniti nešto po tom pitanju. Rekli ste da genetske predispozicije postoje. Kod određenog broja pacijenata sa Alzheimerovom bolešću, ali to se ipak radi o jako malom procentu. Smatra se možda oko 5%. Zna se da postoji genetski faktor, ali se tu radi o formama bolesti koje se javljaju mnogo ranije u životu. Obično već u 40. početkom 50. godina idu mnogo, mnogo brže. Ali to su na sreću ipak jako retki slučajevi. Da li možemo da damo i neke savete za naše gledalce? Nažalost, ovo je čest problem kod nas. U tom smislu, kako bi trebali da se nosi obolela osoba, ali i njeni bližnji? Pa prvo da kažemo nešto o tome šta uraditi da se smanji rizik od pojave ove bolesti, iako ne znamo sa sigurnošću šta izaziva samu bolest, znamo koji faktori doprinose njenoj pojavi, a to su pre svega tretman hroničnog stresa i depresije. Zna se da lekovi serotoninskog tipa čak obnavljaju delove mozga koji stradaju zbog depresije, koji izazivaju, koji onda su, da tako kažem, supstrat za razvoj Alzheimerove bolesti. Znači, jako je bitno da tretiramo, ali ne na neadekvatan način, nego na pravi način. Pravilna ishrana, izbjegavanje nekih vaskularnih faktora rizika, izbjegavati masnu hranu, cigarete, neaktivnost. Ali je jako bitno biti mentalno aktivan, kontinuirano mentalno aktivan, jer jedna, ja to nazivam mentalnim fitnessom, jer kontinuirana mentalna aktivnost upravo deluje tako što održava jednu ravnotežu našeg mozga, jednu stalnu funkcionalnost i dobru umreženost među neuronima koje u stvari štiti neurone. Fizička aktivnost također, zna se da fizička aktivnost dovodi do toga da se u organizmu uluče neke supstance koje deluju preventivno. Čak se smanjuje za oko trećinu rizik od pojave bilo koje demencije kada je osoba stalno fizički aktivna. Treba uzimati suplemente koje sam navela, znači selen, vitamin C, vitamin D, vitamin E. I jako je važno održati jednu radoznalost, jedan zdravi duh koji će nam omogućiti da i u starijem životnom dobu zadržimo potrebu da učimo nove stvari, jer u tome je, po mom iskustvu, nakon mnogo godina rada sa osobama obolelim od demencije i zdravim, mentalno očuvanim starijim osobama, mogu da kažem da je to jako bitno, očuvati jedan zdrav duh i radoznalost u ovom životnom dobu. I eto, u tom nekom smislu, opet se vraćamo na to kako komunicirati sa osobom koja ima demenciju kada dođe do toga. Ako već govorimo o osobi koja je bolio od Alzheimerove bolesti zato što je
taj tip pacijenata najkomplikovaniji, jedan od najkomplikovanijih za saradnju, mnogo je važno prići sa jednim osjećanjem smirenosti, jer osoba koja boluje od Alzheimerove bolesti u nekom uznapredovalom stadijumu neće možda razumeti naše reči, ali će razumeti energiju sa kojom je dolazimo. I najčešći razlog zašto osoba reaguje uznemireno jeste osjećaj ugroženosti, osjećaj straha. Zato je mnogo važno da budemo smireni, da ne forsiramo osobu, da probamo, iako ona nešto priča što nije istina ili želi nešto što je nemoguće postići, da probamo da razgovaramo sa njom tako da joj kažemo ono što želi da čuje. Da ne zaboravimo da pamćenje traje oko 3 do 5 minuta kratkoročno, ona će to da zaboravi. I ako neće da popije lekove ili da se obuče u tom trenutku, treba je pustiti i doći za 10 minuta, zaboravit će da je odbijela i obično će prihvatiti naš zahtev. Ako je forsiramo i pritiskamo, samo ćemo izazvati njeno uznemirenje, a to će onda možda i eskalirati do fizičke agresije. Samo smireno i da ne zaboravimo da su osobe sa uznapredovalom demencijom kao emocionalni sunđeri, oni upijaju naše emocije. Zato je bitno sa kojim emocijama im prilazimo. Hvala vam na ovim savetima i hvala što ste izdvojili vreme i bili moji gošći danas da govorimo o ovoj značajnoj temi. Hvala na vašem interesovanju.